Prvo, ja sam gledao stotinak puta Radovana i to onako u raznim fazama. Gledao sam ga od električara, iz publike, tamo iz Ferzenka, sa scene od suflera i tako dalje. I Zoran je otprilike znao da sam ja tu, ja sam obožavao tu predstavu i naravno njega kao glumca i pre svega njega kao čoveka. Ja smijem da kažem čak da sam bio njegov prijatelj. I onda je on, naravno kao što je uvijek improvizovao, u to vreme su otpisani bili jedna popularna serija, onda je on nazvao nas Prle, Tihi, šta ja znam, Mrki, Tri praseta, kaže i tako. I onda je jednom prilikom na sceni rekao, a ja nisam bio prisutan, pa su mi onda prepričali naravno u bifeu, kako je sreo druga Prleta na ulici i kaže, o, zdravo druže Prle, i on mi kaže, marš u i tako. I kaže, sad ne znam da li da pišem televiziji protestna pisma, šta da radim i tako. Meni ove to prenesu iz atelja, iz bifea, i na prvu sljedeću predstavu, pošto smo znali da on, kad mu improvizacija uspe, hoće i da je ponovi. Naravno, što je normalno. I ja se spremim. I sad su svi ostali glumci znali da ću ja da uđem na scenu, sem njega. Dođem i u tom trenutku kad je on to rekao, ja pokucam na vrata, uđem privatno obučen, kažem, gospodine Radovane, mene su poslali sa televizije da se izvinim, ja stvarno. Međutim, on koliko je bio lucidan jedan glumac i koliko je radio onako na blic, na sekund, on je znao da treba nešto da smisli, ali nije mogu u istom trenutku i onda je smislio najbolju stvar. Onda je rekao, Prle, i pao u nesvest. Sad sam ja znao da on kad je pao u nesvest, smišlja sad šta će da mi uradi kad se i brže bolje sam zbrisao sa scene, tako da je on, kad je ustao, opet iskoristio, kaže, šta je bilo sa mnom? Oni kažu, bio Prle, kaže, gde sam ja bio? Okay, ti si bio u nesvesti, polivali su ga voje, onda je vrteo temu još, naravno, 20 minuta, jer se ta predstava igrala između 2 sata i 3,5 sata, nikad se nije znalo kad je kraj te predstave.